svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Valentine Mašković. Danas ću pripremati jedan pravi letnji obrok. Nešto što je niskokalorično, nešto što možete jesti bez bojazni da ćete se popraviti, a verujte, bit ćete siti i bit ćete zadovoljni sa jednim zaista ukusnim obrokom. Nešto što se u mom kraju priprema tokom celog leta. Pa hajdemo da krenemo sa receptom. U jednu posudu stavila sam vrlo malo ulja, jedno 4 do 5 kašike i treba će vam paprika. Papriku obično kupite ovako, ovu sa tanjom korom, znači neku papriku koja nije onako debela da bi morala da se ljušti. Evo ovako, sad ću vam pokazati, možete ovako i jednostavno samo izrežite ovako i onda ćete izvući i semenke. I još dok nije se mnogo zagrejalo ulje, spustite papriku i propržit ćete sa jedne i sa druge strane. Čim poređete ovako papriku, stavite poklopac da vam ne bi prskalo i na jednoj umerenoj temperaturi, otprilike na šporetu, negde stavite između 1,5 i 2. Osim paprika, ako volite ljuto, možete pripremiti i sveže papričice na isti način. Znači, isto ćete ih izrezati na pola i možete ih izvaditi sve. Propržene paprike vadite u jednu posudu. Onda stavite novu turu, onoliko koliko, kao što rekao, vam bude bilo potrebno i koliko želite. Zatim će vam biti potreban jedan luk ili ovako jedna polovina veće glavice samog luka. Izrežite na rebarca. Stavit ćete u posudu gde se pržila paprika i papričice. Zatim ćete na ovoj sitnijoj strani rendeta izrendati jedno, dve šargarepe veće ili ovako nekoliko manjih šargarepa. Dodat ćete izrendenu šargarepu i na jednoj umerenoj temperaturi, pošto ovde nema mnogo ulja, malo ćete samo propržiti, a za to vreme uzet ćete ovako 1 kg paradajza. Možete oljuštiti paradajz, a možete i ovako sa korom, izrežite što sitnije i čim bude ovako malo se propržilo ovaj crni luk i šargarepa, dodajte, jer kao što rekoh, nema ulja da vam ne bi zagorelo. Zatim ću dodati izrezani paradajz. Sad možete malo pojačati temperaturu i pustite da se paradajz zajedno sa lukom lepo proprži i onako baš lepo ukrčka. Tako što se ovako paradajz ukrčkao, ali još je, vidite, sočan i sotan, dodat ćete začine, dodat ću so, možete dodati origano, začine normalno dodajete i količinu soli po svom ukusu, dodat ću ovako suvi peršun, biber, isključit ću, i dodat ću beo luka izgnječen kroz presu, a možete i sitno izrezani beo luka. Sve lepo sjedinite. Rendu ćete uključiti na 200 stepeni. Ako ne želite da uključite rendu, da vam se kuća zagreje, jednostavno ove paprike i papričice koje ste ispržili možete ubaciti direktno u ovaj sos, uključite na jednu tihu temperaturu, na jednu tihu vatru i pustiti da se malo samo prokrčka. Toliko će biti i u rerni, treba ćemo jedno 10 do 15 minuta, ali po meni je lepše u rerni. Nakon što ovako sjedinim sve ove sastojke, uzet ću jednu posudu koja može ići u rernu i stavit ću ovako na samom dnu posude jedno 2 do 3 kašike ovako veće ove crpke ovog paradajza sa začinima. Onda jednostavno poređajte
papriku i papričice, ako ste ih stavili. Ako imate više, onda i između stavite po jednu, dve kašike. Ponovo poređajte preostalu papriku i zalijte preostalim sosom od paradajza, luka i šargarepe. Lepo svuda rasporedite ovaj sos od paradajza i luka. Zatim ćete preko namrviti jedno 100 do 150 grama najobičnijeg domaćeg kravljeg sira. Najbolje je da stavite u neku vatrostalnu posudu koja ima ovako poklopac ili u neku zemljanu posudu koja isto ima poklopac. Ako nemate, onda stavite papir pa aluminijumsku foliju i stavit ćete u rernu. Zagrejanu rernu na 200 stepeni. Čim vidite da to bude počelo da krčka u rerni, 15 minuta je sasvim dovoljno da prokrčka, da se ovaj sir istopi i vaš obrok će biti gotov. Nakon, kao što rekoh, samo 15 minuta krčkanja u rerni, pogledajte kako izgleda ovaj savršeni letnji obrok. Verujte, svi će se pograbiti za ovako nešto. Sočno, ukusno, a niskokalorično, kao što rekoh, možete slobodno jesti bez griže savesti da ćete se popraviti, da ćete nabaciti neko kilo. Samo uz ovaj obrok možete još i smršati. Pogledajte kako je to sočno, a verujte kako miriše, a te kako je ukusno, to vam ne mogu opisati dok sami ne budete probali ovako nešto. Ja ću staviti u tanjer. Pogledajte kako ovo predivno izgleda. Ja se nadam da ćete u ovim letnjim danima ovako nešto isprobati i da ćete biti prezadovoljni. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala. Jedan savršeni letnji obrok, lagan, a veoma ukusan. A mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav svima koji prate moj kanal i normalno, jedno veliko čao i prijatno!